Prvomajski beg u prirodu pravi je spas od gradske vreve i svakodnevnih obaveza za sve nas, a činjenica da 1. maj ove godine pada u petak obradovala je sve one koji planiraju da ovih dana otputuju. Budimpešta, Beč, Prag i Severna Italija i ove godine najpopularnije su destinacije za koje se traži karta više, a ako na raspolaganju imate samo dan ili dva, banje Mađarske i Slovenije predstavljaju pravi izbor, ističe naš sagovornik. Što se tiče naših nekih preporuka i ono što kod nas se najviše traži jesu baš putovanje za Severnu Italiju, Kompas je agencija koja radi putovanja po velikim evropskim, na velike evropske destinacije, na izložbe velikih svetskih slikara, pa eto tako isto imamo putovanja i ove godine za Vičencu, Veneciju i Padovu, gde se u Vičenci organizuje velika izložba sa temom Caravaggio i Van Gogh. Tako da, eto, to je naša neka preporuka, ostalo je još vrlo malo mesta, pa ukoliko putnici žele, mogu da se odluče. U ovom periodu roditelji sa decom najčešće se odlučuju za odmor na planini, dok mlađi putnici često biraju grupna putovanja, čija je najniža cena, prema rečima našeg sagovornika, oko 6.000 dinara. Naše sugrađane pitali smo da li planiraju da otputuju za 1. maj. O tome sad razgovaramo, moguće da ćemo otići do Vrdnika, supruga i ja. E sad, naravno, problematično ima li mesta ili ne, s obzirom da je relativno malo vremena, a Vrdnik je izuzetno posjećen. Ne, za 1. maj ne, ali za... na leto verovatno nešto kratko, možda Ohridi, tako prelepi Ohridi. Eto, to je to, ali za 1. maj teško. Prošle godine se moglo, a ove godine ne može. Da, na Palić. Mislim, sa porodicom biće nam super, imamo je dogovoreno i spavanje, roštilj i sve. Nadamo se da će biti lepo vreme. A za sve one koji ne mogu da priušte putovanje, za prvomajske praznike preporučujemo već tradicionalni izlet u neko od obližnjih odmarališta, te boravak u prirodi uz neizostavan roštilj i druženje sa najbližima. Jer kako kažu, izlet predstavlja pravi način da se za malo para vidi puno.